Ćao ljudi, ja sam Miloš, poznati kao Lag, DJ producent iz Novog Sada. Izdajem ploče, puštam muziku po svetu, igram video igre i to sam ja in a nutshell. Ja sam u suštini, uvek sam bio nekako u muzici. Majka me je dosta bombardovala raznim nekim bluzovima, džezovima, world newsom i slično. Kad smo dobili MTV, sećam se sam za MTV isto bio zalepljen jako, jako, jako puno. Buš ono kao, po ceo dan sam, ako mi nisu motorci tu, ja piljim u MTV i gledam ono šta je novo izlazi. Pošto sam izlazio u igraonice i blejao tamo, tamo je ta ekipa koju je zanimalo nešto novo i koji su igrali Quake i Starcraft i slično su svi tako interesovali za od ono Rage Against the Machine do gomile elektronike, bilo da je, ne znam, Midfield General ili Astral Projection ili šta god, tako da neki moji najraniji susreti sa baš elektronikom su bili u igronici. Meni se to brzo svidelo zato što ja sam završio osnovnu muzičku, svirao sam godinama gitaru, ali problem sa gitarom je bilo da iako se menjaju melodije, boja zvuka ostaje ista i meni je to bilo užasno dosadno. I čitav koncept benda, gde ako u bendu postoji neko ko svira gitaru, ta gitara mora bude prisutna u svakoj numeri i nekako mi to sve jako monotono i istasto zvučalo. Kod elektronike me privuku taj moment da može i artist i DJ da jako menja paletu zvukova ono, iz pesme u pesmu. I jako mi se to svidelo. Ja sam kupao gomilu diskova iz Mungosa, Novosadskog, gde je bilo onako kao ispod stola šta je novo došlo od mikseva i od kompilacije i slično. U nekom trenutku sam naišao na kompilaciju Darana Emersona, gde je snimio kao Global Underground, nije kompilacija nego mix, Global Underground, Singapur. I jako mi se to svidelo i to je bila neka prelomna tačka gde sam mi odlučio da ću se bavim DJingom. Sećam se da sam tada pazario jedan gramofon, pa sam onda radio cijelo leto da pazarim miksetu, pa sam pazario drugi gramofon i u suštini sa pločama sam krenuo da radim. Sećam se nekih prvih nastupa gde sam se prvi put susreo sa tim nekim fenomenom da kako mi kući zvuči muzika je vrlo drugačije od onoga kako zvuči u klubu. Baš prvi, ne sjećam se tačno gde je bilo, u kom mestu i u kom klubu, ali sjećam se da sam nastupao negde i da sam pustio kao intro pesmu koja sam bio pozvanom, pa ovo je ništa, samo se čuje neki tukići i tako nešto malo, a u stvari ima neku bašinu od koje se ceo klub tresao i čuo sam čaša onako kako zvrckaju jedna od drugu. Jedan od prvih, možda prvi plaćeni gig je bio za neku siću, ali je plaćen bio. Konkretno su pravili žurku, pa me Filip Ćavi zvao da radim u maloj sobi akademije od fazan pola šest ujutru, ali ja sam bio presrećan. Prvo neko izdanje, isto bilo na Ćavijevom Skob labelu, tu su mi se prve trake pojavile kao da može neko da kupi i da pušta. Prvi put da se moje neko ime pojavilo na ploči je kada sam sada drugara, tada ono kao lika čiju sam muziku sam voleo, Grovskopa, on je izdao neku pesmu koja je tad bila onako omanji hit u tim nekim mojim krugovima i jako već je izašlo neko izdanje sa remiksima i ne znam šta. Ja sam tražio kanale da imam za sebe i on mi je poslao te kanale, ja sam ih napravio sam remiks i onda me izdavačka kuća mi je poslala neki ugovor kao da potpišem da to izađe nekoj CD kompilaciji. Ja sam potpisao ugovor da im dajem prava. Ta CD kompilacija je izašla i oni meni ništa nisu rekli, samo su mi to mi jednog dana stigla mala ploča na Prag i izdali su i taj remix, tako da to je kao ono, bilo jako prijatno iznenađenje, malo sam se upiškio sreće kad se to desilo i jako sam zahvalan na tome. Prvi EP na ploči se pojavio na Mordu i to se desilo jako slučajno. U suštini imao sam bez muja u prijateljima jako dugo na Fejsu, iako nešto nismo pretjerano komunicirali. I tad je bukvalno prvi Mord trebao da izađe, Radialovo izdanje. I bila je to neka traka koju sam htio da pustim tog vikenda, a fazon izlazilo je u ponedeljak posle vikenda. I ja sam ga zamolio da mi pošalje izdanje i kao platit ću ti release. On je rekao, ne treba mi ništa platiš, sam mi poslao izdanje i kao da se zahvalim čoveku sam poslao neke svoje muzike i njemu se to
srećom jako svidelo, mislim da je pomoglo što je Srđan već puštao ovaj, tu traku i nekako su se poklopile kockice i to je neki prvi put, prvi EP koji je sa mojim imenom izašao na ploči. Da, u suštini puno muzike kroz ceo život i jako puno različitih uticaja, jako puno truda i rada na svemu tome da se to nekako desi i onda kad se poklopi da se ono neke ovaj, zvezde nameste, onda se desi nešto lepo što ostane ovaj, ostane iza mene. Prvi izlasi su bili u Paradizu, Novosadskom. Paradizu je jedan velik klub koji bi danas, ne mogu da zamislim da može da se napuni elektronskom muzikom, ali tada su bile relativno redovne takozvane Techno Sensation žurke koje je organizovao Gvozden. On je dovodio neku onako ozbiljnu ekipu, tu su bili, ne znam, Green Velvet, sorry, to se ne sjećam da li baš bio Techno Sensation, ali Renato Cohen, Varela, tako neka imena koja su tad bila in u Technu. Sad se sjetio da prvi moj poljubac ikada se desio na Renato Cohen žurci. U svakom slučaju, to su bile baš dobre žurke. Onako, Krecat klub, jako puno ekipe neke koja ove došla sa svih strana i svi smo bili ono u istom nekom fazonu, svi smo bili nekako misfiti svuda drugde, a ovde smo se u klubu smo se osjećali kao svoji na svome i jako postoje osjećaj nekog zajedništva tu. Jako mi se svidelo što, mislim, ja nisam znao tada za drugačije, ali DJ je u Paradizu u tom trenutku bio potpuno sakriven. Znači, DJ je bio negdje skroz na spratu, iza nekog stakla gde DJ može da vidi publiku, ali jako je teško ono, stajati, kriviti ovaj, vrat da se gleda DJ. I zapravo, tu sam naučio taj moment da DJ nije ono alfa i omega, DJ ne može postojati bez publike, i da je zapravo deo kolektiva, deo plura i jako mi je teško da se izbacim iz tog mindseta sada, ovaj, a drugačije je trenutno, drugačije postavka stvari, ali uvek navijam za to da su ljudi okrenuti jedni prema drugima, a ne prema DJ-u, jer čitava poenta ove scene, od kako ja znam za nju, jeste neko zajedništvo radije nego štivanje idola i neka histerija. U svakom slučaju, jako su bile dobre te žurke, jako sam volao da idem na njih. Tu se naravno dešavao, već je krenuo se dešava i exit, sjećam se tačno da sam bio na tom nultom exitu koji se dešavao na Dunavu kod univerziteta. Tu sam imao priliku da čujem, tako ono kao prvi put u divljini, da čujem, ne znam, Umeka i tako neku ono, elektronsku muziku, a van ovaj nekih okvira na koje sam navikao da naiđem na njih, gde su mogli i random prolaznici da čuju nešto drugačije. Postoji jedan legacy ono, u Novom Sadu ovaj, klubova koji svi iza sebe imaju izvesnog gospodina sa imenom Miša Čomić. On je tada držao Aquarius, a i pre i posle toga je držao gomilu legendarnih klubova. Tamo sam isto izlazio, to su bile manje žurke. Imale su drugačiji karakter i dešavale su se svaki vikend, dok je ovo u Paradizu bilo ono jednomesečno, jednom u par meseci. Aquarius se peglao svaki vikend i leti, zimi, kad god nije bila ono off sezona. I u to neko vreme su se isto dešavale Club & Bar žurke koje je organizovao Tony. Club & Bar je tada furao ono što smo mi tada zvali Tech House, što nema veze sa onime što se danas zove Tech House. Ed Evil, Richards, Andrew Weatherhall, tako neka ekipa koja je puštala nešto što je bilo između, imalo je tu neku sirovost tehna, ali je imalo i melodičnost i aranžman house-a i to su bile onako baš ekipa žurke. Dok je ovo u Aquariusu i u Paradizu bilo žurka je neko mesto pa će doći random neki ljudi i svi ćemo tu biti familija iako se ne znamo. Club & Bar žurke su više bile kao ekipa koja se već zna i sada će imati priliku da napravi nešto posebno svoje u nekom random mestu. Te Club & Bar žurke su se dešavale na raznim lokacijama. Tako da sam imao dodira sa nekim različitim nivoima žurki i različitim kako da kažem, konstrukcijama društvenim i sve mi je to bilo
beskreno zanimljivo. Što se tiče festivala, najviše pamtim Exit, naravno, pogotovo ti prvi Exiti koji su imali neki poseban šmek, ne zato što su preterano drugačije od ovoga što danas imamo, već zato što je to bilo onako tek otvorena kapija ka svetu u jednoj državi koja je jako dugo bila zatvorena iza nekih zidina nevidljivih i onako svi smo bili prepuni optimizma, energije neke posebne, presretni što su neki ljudi koje obožavamo i slušamo ono, na CD-ovima koje razmenjujemo tu. Kod nas i oni sretni što su pred takvom jednom publikom. U Beogradu sam najviše voleo Urban Experience. To je bilo onako jedna posebna sorta događaja koja, saturacija kvaliteta na tim događajima je bila suluda. Kvalitet produkcije je bio sulud i ono što najviše pamtim sa tih događaja kao nešto što nigde drugde nisam video, makar ne na tom nivou, je bio VJing. VJing je uvijek bio neka nauka za sebe i toliko je amplifikovalo muziku i toliko je čudno i neobično i toliko je truda bilo uloženo u taj aspekt, gde to sad nije bio light show koji se svodi na neke samo najosnovnije senzacije, već su to bile onako vizuali sa nekim narativom koji često lupa kontruje na muziku, ali time zapravo amplifikuje muziku. Jako je to bilo specifično i zanimljivo. Pa, scena u Srbiji nekada i sada, mislim da i sada ima i boljih i loših stvari, i tada je bilo boljih i loših stvari kad poredim i kad se sve svede. Ono što mi najviše nedostaje iz te neke stare scene jeste, dominirala je muzika koja nije korporativni proizvod. Dominirala je muzika koja nije pravljena da bude za sve. Šta god je pravljena za sve, nije ni za koga. To je ono McDonald's muzike. Niko McDonald's nije omiljeni restoran, iako je svima ok. Niko neće reći, jao, baš neću McDonald's. I samim tim što je dominirala ta neka muzika koja je čudnija, postojala je vrlo isfiltrirana publika. Sad ovo malo zvuči elitistički, ali meni, ja to sebično pričam, meni je mnogo značilo da postoji jedan vibe na žurci gde se ljudi jako razumeju i gde svi pričamo zajednički jezik i onda je lako iskomunicirati vrednosti. Zašto smo na toj žurci, zašto je bitno zajedništvo, zašto je bitna komunikacija, zašto je bitna informisanost. Koliko o muzici, toliko o nekom ono, substance abuse-u, korišćenju opijata i tako dalje. To je nešto što je neminovno deo scene, a mnogo više se o tome pričalo pre i mnogo više se brinulo o tome nego danas. Mnogo više se pričalo o muzici, na afterima se slušao ono, Autekar, Svezak i tako neke stvari, The Knife. Mnogo se više kopalo, mnogo je više bilo komunikacije i neke uske vezanosti između ljudi kojima clubbing nije bio samo nešto što će da rade za vikend, nego je bio i utočište i neki način života i deo subkulture koja im prožima ceo život i veća je od ono samo izbora za izlazak, da li ćemo na narodnjake ili ćemo na rave za vikend. Ono što mi se sviđa danas jako na sceni jeste što pogotovo kod nas desila se jedna demokratizacija i produkcije i DJ-inga, u smislu nestale su te barijere koje su sprečavale jako puno ljudi kojima se bavilo možda elektronskom muzikom da krenu da se bave time, tako da danas imamo mnogo više producenata, danas imamo mnogo više DJ-eva. Voleo bih da postoji više još podrške za njih, ali me jako raduje da prepoznajem da neki ljudi koji se ozbiljno cimaju i koji su sa razlogom tu gde jesu, imaju toliku podršku domaće publike i da ih toliko ima. To mi je totalni vrh, da mogu da izađem negde u inostranstvo i kad me pitaju, ako u Srbiji kida, imam spisak, mogu da kažem ono, ili da preporučim ili da, i da ono, da, kako da kažem, da uopšte ne razmišljam o tome da li će ti ljudi da opravdaju preporuku ili ne. Mnogo je više DJ-eva, mnogo je više publike, mnogo je šira neka priča, više eventova,
pre, kao što sam rekao, je bilo tako, povremeno se desi neki veliki event, tako dalje, sad je skoro svaki vikend neko ludilo. Tako da mnogo je življa, mnogo je veća ta scena i jako me raduje da nešto što je meni pričinjavalo i nekim mojim prijateljima radost pre 20 godina, sada ima ono, mnogo širu publiku i mnogo više ljudi, mnogo većem broju ljudi pruža to što sam ja imao privilegiju da iskusim davno kad sam krenuo da iznosim. Selekcija muzike, ok, prvo kako nabavljam muziku, prvo što slušam. Ja jako malo zapravo kući slušam tehno. Tehno je utilitarna muzika u smislu da je pravljena za klub. Način na koji je miksana, način na koji je rađen aranžman i gomilo tako nekih ono, stvari, dezignira tehno kao alat radio nego kao pesmu koja će se slušati ono, casually. I onda se trudim da je baš i ne slušam klubsku muziku toliko kući, osim ako treba da preslušavam da sad pravim neki odabir. Takođe mislim da ekipa koja sluša tehno, inspirisana je tehno, da pravi tehno, pravi manje dobar tehno nego oni koji slušaju sve i svašta. Naprimer, moj omiljeni DJ Srđan i producent, on vuče jako puno uticaja iz neke reggae muzike, iz neke ambientalne muzike i tako dalje, i onda to sve sroči u tehno. Tehno je ono destilovana emocija gde iz drugih žanrova se može osetiti jedan čitav narativ i onda je tehno ono kao uhvaćen jedan moment koji je predivan i amplifikovan. Slušam jako puno različite muzike kući, a onda kada treba odabrati trake, skinuti nešto novo i tako dalje, onda je to što je preslušavanje nekih YouTube kanala, što preslušavanje tone promosa koje mi stižu na mail. Nekad pitam prijatelje za preporuke jer nisam ispratio ono šta se dešavalo možda poslednjih par nedelja. Nekad pitam na svom fanpage-u da mi ljudi preporuče stvari. Jako često čujem nešto u klubu pa mi se svidi i ono ostane mi u glavi pa ili fotkam ovaj player ili šazemujem nekvarno. I tako mi se nekako formira record box, to je kolekcija. U suštini, jedan od glavnih kriterijuma koje imam za odabir jeste nešto što mi je ostalo iz perioda kupovine ploča. Pošto ploče koštaju dosta, to je onako bio jedan zdrav filter za šta ti zapravo treba. Šta ti treba u koferu, šta ti treba ono da poneseš na žurku i znaš šta si spreman da daš pare. Ako je numera nešto što je u kategoriji pa može da se pusti, to ne stavljam u record box jer jednostavno zaboravit ću, nije korisno, nije dovoljno dobro, osim ako to se ne konektuje sa mnom, ako ne osetim da dobro osjećam i onako da ostaje sa mnom ta numera kad je par puta čujem, to jako zaobilazim u širokom luku. Kad dođem u klub, onda pomaže to što znam jako dobro te numere, koje su mi u kolekciji i nosim jako puno muzike. Jedan trik koji koristim, pošto postoji opasnost od paralize, kad ljudi imaju preveliki izbor, a kad nosiš tipa 100 GB muzike, to je preveliki izbor, onda se desi neka paraliza gde se onako zakucaš kao DJ. I jako često ću jedno 10-15 minuta pre nastupa da prođem kroz numere i u odnosu na to kako osjećam da veče ide, ću da napravim neku selekciju i da odvojim na playerima neke numere koje mi imaju smisla u tom trenutku se pusti. I onda uvek ako se i parališe, mogu da se vratim na tu neku selekciju i da odaberem nešto što ima smisla. To kad kažem ima smisla, tu se podrazumeva nekoliko stvari. Koja je pre svega kakva je publika. Jer DJing je pre svega dijalog i nije... to je još jedna od stvari koja mi se svidela sa DJingom i sa elektronskom muzikom, jeste što band ima svoj zvuk i kad band dođe na nastup, pa band svira svoje pesme, može ih donekle izmeniti ili promeniti set listu, ali i dalje je ograničen na to što oni rade i to što oni sviraju, dok DJ ima tu slobodu da bira različitu muziku, prilagođava se publici i da vodi dijalog, što je u duhu onoga o čemu sam pričao ranije, a to je da je ono, DJ je deo publike i DJ je deo scene i treba da postoji, kako da kažem, jedan most između DJ-a i ljudi koji su ispred njega. I niti DJ je mnogo bitniji od publike, niti može da postoji bez nje i
taj dijalog je deo magije scene koju ovo imamo. Publika je bitna, na šta su receptivni, dijalog naravno podrazumeva da se prave donekle kompromisi, a onda povremeno kada osvojiš njihovo poverenje da im serviraš nešto možda nisu očekivali ili što misliš da treba da čuju, a nisu imali prilike da čuju. Tako da i to je donekle zadatak DJ-a, da izazove tu publiku u tom dijalogu. Zatim, bitno je ozvučenje, kako reaguje sound system, da li se dobro čuju recimo srednji, gde leže melodija, da li dobro reaguje na transijente, to jest udarac zvuka, koliko je reverberacija u prostoru, to jest koja je akustika u prostoru, da li onda smijem da puštam ono, muziku sa puno basa, da li smijem da puštam brzu muziku. Puno stvari se uzima u obzir pre nego što uopšte krenem da puštam muziku i onda kad krenem da puštam muziku, uglavnom se mozak isključi i ide sve po nekom osjećaju. Ali moj stil je dosta inspirisan koliko tim miksom od Darrena Emersona zbog kog sam krenuo, koji je onako, svako koga čujete čuti koja je to širina stilova u ta dva diska i raznolikost. I prepoznao sam da jako volim to i na nekim drugim miksevima. Naime, što se tiče tehno, najviše na mene ostaje utisak Jeff Millsov Exhibitionist, koji je izašao tipa nekde 2001. Gde isto tako čovek pravi neke ozbiljne skokove između stilova, ali ima smisla. I u suštini svaka numera se može opisati sa jednom velikom količinom parametara. Kakav je ritam, da li gust ili jednostavan, da li kompleksan ili predvidiv, da li se oslanja na neki velik bas ili se više oslanja na neki groove u srednjima, da li ima melodiju ili je suva neka ono alatka, koliko je glasno, koliko je intenzivno, da li je više dinamično i nekako povučeno ili ono zid zvuka i tako dalje. I u suštini, nesvesno, bez preteranog razmišljenja, konstantno dok puštam muziku pravim kalkulaciju čega je previše i zašto mi to ostavlja prostor. Dakle, ako sam pustio, ne znam, 4-5 numera zaredom koji su neki jednostavan ritam, onda mogu da pustim šta god, da napravim jako velik skok, sve dok će ta numera s kojom pravim skok imati neki izlomljen ritam koji će onda prijati publici. Ako sam pustio 5 numera koje su ono heavy za kucavanje, onda mogu da pustim nešto lagano i da to prija ljudima. Tako da, konstantno se trudim da šaram i da pravim neke krivine. I jako mi, pre svega meni je to zabavno, čini mi se da je i publici zabavno, makar reaguju kao da im jeste, ali ono što mi je tu najzabavnije u čitavoj toj priči jeste što čitavu lepezu tih emocija u tehnu, jer tehno jeste ono nekako flaširana emocija i nije samo dark tehno i nije samo, ne znam, disco edit tehno, niti je samo Detroit tehno. Ovaj pristup mi omogućava da pustim svega. Veselog, mračnog, groovy, funky, straight za kucavanje, hardcore edita, mogu da ubacujem dubstep, mogu da ubacujem, puštao sam i metala i i roka i svega i svačega. Sad, posljednji put kad sam radio u Bergenu, sam usred seta pustio Dark Side, to je Nikola Žarov neki ono rock projekat koji je inspirisan Leonard Cohenom, Pink Floydom i tako dalje, i imalo je smisla, zato što ono, poklopilo su se kocki sad u tom trenutku to radi posao. Tako da to neko šaranje isto je u duhu tog nekog prihvatanja različitosti svakoga ko dođe na žurku, i trudim se da mi set bude onako jedno 60% nešto što je što može sve da spoji u tome da će im se svideti, a 40% da budu neke numere koje možda neće svi dobro odreagovati na njih, ali će sigurno jedno 10% otići kući pamteći baš tu numeru. Pa sad, svako će se uhvatiti za nekih 5%. Tako da tu isto ostavljam prostor za neki rizik. Desi se da se taj rizik ne isplati, a kad se isplati je onako
jedan divan osjećaj i to su momenti koje pamtim sa gigova. To je u suštini neki proces odabira što se tiče klabiga. Znači imam i drugi jedan projekat koji se zove DJ Strana muzika, što je referenca na one naše faks i osnovna škola žurke, gde puštam sa ploča svoju kolekciju ne klabing muzike. I tu tek imam prostora za iz ambijenta u metal, pa onda neki alternativ, sentiš, stiskavac, pa onda kao pop, pa onda dubstep i tako baš svega. Tako da jako uživam isto i u tim eventovima gde mogu baš da razbacim na sve strane raspoloženja, nivoja energije i tako dalje. Lag je gamerski nickname. Kao što rekoh, ja od malih nogu igram igrice. Dan danas igram igrice. Lag je poteklo od toga što sam plaćao kod nekog lošeg provajdera internet i onda sam igrao StarCraft. I onda sam sam sebi, onako kako to klinci rade, dodelio nadimak Lag Maker. I to je ostalo, kao lag. Čak kad sam trebao da izdam prvi EP, kao full EP moje muzike za Singularity Records Voidlosov, sam se onako ja premišljao 100 godina, kao hoću li menjati u nešto drugo, pa sam imao nekoliko različitih varijanti itd. I dok sam se ja premišljao, čovjek je napravio artwork, fotku izdizajniranu sa lag i sa svime, ja rekao dobro, okej, lag sam. Tako da ostao sam lag od tada i nekako makes sense. Igrice, u suštini. Jako volim igrice i nekako sam hteo to da ubacim da spojim muse i hobi. Produkcija je meni jako jedna bitna stvar i jako živim za nju. Ona je teška i mnogo je nezahvalnija od DJinga u smislu, pre svega, jako se teško zarađuju pare od produkcije. Samo izdavanje ploča puno košta i uglavnom završi na nuli i te ploče više koriste kao billboard za bukirajte me radije nego da se od toga može živeti, za razliku od pre recimo 20 godina kad su se ploče prodavale u nekoliko hiljada primjeraka. Sad ako se kontingent od 300 ploča proda, label je srećan. Znam dosta velikih labelova koji recimo gube pare na svakom izdanju, ali koriste to opet kao reklamu za nešto dalje, tako da to nije, nema taj feedback kao DJing, gde za DJing M si na nekom podijumu, M si aktivno među ljudima i vidiš efekat toga što radiš, M je plaćeno, a ovo je ipak posao od kog treba živeti i plaćati račune itd. Tako da produkcija u tom smislu nezahvalna. I zatim je mnogo teže za naučiti od DJinga, pogotovo u današnje vreme kad postoji Sync i 501 alat da se DJing, kako kažem, dovede relativno brzo do nekog nivoa gde je funkcionalan i gde nećeš se obrukati. Produkcija zahteva mnogo više znanja, mnogo više truda uloženog, onako teži je zanat za ispeći. Ali, kad se ispeče, onda dođe do nekog momenta gde postane jako zabavno i payoff je mnogo veći. Čuti svoju muziku u klubu, videti ljude kako džuskaju na nju, videti DJ-a u kog se kunete, kako pušta vašu muziku i tako dalje, to su jako sve divne stvari. Ja otprilike jednom godišnje ili možda više puta se pojavim na BBC Radio 1-u na kom sam odrastao i koji sam slušao i svaki put me to kao prvi put obraduje. I videti svoju muziku na ploči, meni to nešto, kako da kažem, jako mi znači, odrastao sam na pločama, volim taj osjećaj da držim u fizičkom izdanju nešto što sam stvorio i volim to da poklonim roditeljima koji su me podržavali, volim da oni vide opet u fizičkom formatu nešto što su oni pomogli da se stvori. Jako je veliki payoff, jako znači dok, ne znam, DJing ostaje nekako u sećanju, ploče zauvek su tu prisutne. Ja uglavnom trenutno još uvek radim najviše in the box, radim u digitalnom domenu produkciju. Sa spravama se tipa ritmulju TR8S nosim na nastupe, on je onako jako zabavan uz DJing da se na licu mesta nešto pravi. Ovo ostalo sam još uvijek u procesu učenja, potpuno je drugačiji neki pristup produkciji i jako je zabavan zato što
su drugačije pravila i drugačije su ograničenja, ali te tera da na neki drugi način razmišljaš o produkciji i da na potpuno neki novi ovaj mehanizam dolaziš do rezultata, što se onda prenosi i na digitalnu ovaj produkciju. Ono što sam imao sreće, recimo, ovaj prošle godine se poklopilo 5 izdanja, ovaj na koje sam dosta ponosan. Evo recimo, ovo je izašlo na Jerome Hillovom Don't labelu. Jako je lep artwork, jako volim ono pakovanje kad se sklopi. Zatim je izašla ova ploča, ovaj Split EP na Coincidence Recordsu, koja je sa Beltom, belgijskim producentom. Ono svako je radio po jednom numeru i ono smo remiksovali jedno drugo. Zatim posle ovoga je izašla jedna ploča koja još uvijek nije stigla fizički do mene. To je kolaboracija sa X-Coastom na Rekids labelu, koja je osvojila ambasador nagradu za regionalno izdanje godine. I jako sam ponosan na to izdanje. Zatim je izašla ova ploča. Ovo je možda najlepše pakovanje nekog mog izdanja na koje sam, ovaj, na koje mogu da kažem da sam ovaj baš ponosan. Sama ploča je bele boje. Baš lepo izgleda pakovanje, jako sam srećan što ovo postoji. Ponosan se jako na muziku, na ovome čak ima jedan numer za koji smo radili spot, tako što su ljudi slali svoje snimke kako džuskaju na numeru. I onako dosta je slavik sve i numer se zove Play Slovena. Ovaj, tako da ko nije video, topla preporuka da izgooglate na Hate kanalu je. I ovo je ploča koja zapravo, mislim sad već može da se pazare dve numere sa izdanja, ali sam vinil izlazi krajem decembra, krajem januara, mislim da je 31. januara i mislim da ti poslali možda još dva primjerka da se pazari, a ovo se baš brzo rasprodalo. Očekujem sad ove godine još nekoliko izdanja. Biće jedno izdanje koje mislim da će obradovati ljude ovaj, u regionu. Još se radi muzike sa X-Coastom, tome se radujem i imam jako puno svoje muzike neizdate koju bukvalno samo treba da krenem da šaljem izdavačke kućima i da vidim šta će da se zalepi. Malo sam se uzbiljio sad zato što mi je palo na pamet nešto, ovaj, što možda ne bi loše pomenuti sad kad već pričamo o produkciji i generalno to važi i za DJing. Svako ko te kreće da se bavi produkcijom ili DJingom, jedan savet koji bih udelio jeste da ne očekuju stvari i da ne računaju da im svet duguje nešto. To je pogotovo kod nas nekako, ovaj, ne samo u Srbiji, nego u regionu sam primetio da postoji jedan moment da ono kao ljudi kad ulože neku energiju, očekuju da im sad pripada neka pažnja, da im pripada neki uspjeh i tako dalje. Recimo ja sad ispričao anegdotu o tome kako sam prvi EP izdao, gde je u toj jednačini puno sreće. Ono što nisam ispričao jeste godine i godine rađenja muzike pre toga, slanje muzike labelovima, milion jedno ne koje sam dobio, milion jedna prepreka. Evo ja i dan danas imam, kako da kažem, ljudi su me stavili u neku kutiju ono mračnog tehna jer sam puštao na nekim mestima koje važe za mračan tehno i zato što sam imao neke ploče u nekom trenutku koje jesu mračan tehno, ali sam uvek bio u fazonu cijela paleta tehna, veselo je veselo, ono, mračno je mračno, ali dobra muzika je dobra muzika i ne zanima me koja je emocija sve dok to radi posao ovaj, u klubu i dok je ta emocija u flaši jako lepo rafinirana i dok ima smisla. Tako da, jako je dug put do one tačke gde želite da budete. Potrebno je jako debela koža, jako puno ne da čujete, jako puno toga da ne dobijete ono što jako želite. Jako je lepo što želite, iako imate tu želju, to je dobar znak, ali treba znati kada prihvatiti da to ne dobijate i da vas to ne obeshrabri, nego da računate da će se kad tad isplatiti sav trud koji ulažete. To je ono što kao čuo sam ovaj, da ljudi govore da je uspeh jednako trud plus sreća.
i ako imate sreće na samom početku, to možda čak i nije toliko dobro, zato što naviknete, to jest naučite ili makar steknete utisak da to mora tako da se dešava, stalno tako dešava, u stvari svaki put, pogotovo u kreativnom svetu, je pun nekih prepreka koje su najnormalnija stvar i nemojte da vas to obeshrabri. Nas kreativce pogotovo boli jer mi dobijamo ne za nešto što je naše čedo, proizvod naših ukusa, našeg truda i na neki način je slika nas samih. Ako ste iskreni, ako stvarno radite ono što je vaše, a ne kopirate nekog drugog, ako se to oseti u vašoj muzici i u DJingu i u produkciji, to će kad tad doći do ljudi koji to umeju da prepoznaju i desit će se nešto što je dovoljno lepo da ja to smatram svojim smislom života. Tako da samo budite persistentni, nemojte očekivati instant uspeh, nemojte videti ne kao kraj sveta i verujte u sebe i pre svega radite ovo zato što to volite i sve ostalo će se poklopiti i bit će sve okej. Da li možete se živio DJinga u Srbiji? Ja živim od DJinga od 2014. sa malim pauzicama, ono, korona i slično. Ali ja živim od toga što imam jako puno nekih nastupa u inostranstvu. Kad bih morao da se svedem samo na nastupe u Srbiji, ne znam da li bih mogao da sklopim kraj sa krajem. Ali ja mogu da kažem da sam ja od starta ciljao inostranstvo. Nisam toliko ciljao da se probijem u Srbiji. Srbija ima malo drugačije pravila od ono kao, kako kažem, tih zapadnjačkih zemalja. I mislim da je moguće. Znam nekoliko ljudi koji okej ili dobro žive od DJinga. Znam nekoliko ljudi koji moraju da krpe nekim drugim delatnostima, ali mislim da postoji, ono, da se vratimo na ono što sam pre pomenuo sada, pogotovo kada su veliki festivali i velike žurke jako česte, kada ima toliko publike koliko ima. Mislim da ima prostora da se živi od toga. Jedino što je problem ograničavanja bilo kakvog na samo jednu državu ili na regiju vodi tome da se mora praviti previše kompromisa i da se gubi određena elastičnost u smislu nekog osjećaja slobode, raznovrsnosti, šarenila i tako dalje, što se tiče i produkcije i DJinga. Mislim da svakako nije dobra ideja fokusirati se samo na jednu državu ili na jednu regiju, ali definitivno kod nas postoji jedan fazon koji prolazi i kome taj fazon paše da tako funkcioniše, vrlo lako može da se uklopi, a onaj kome ne paše, ako želi da živi od toga, mislim da je osuđen na to da ide protiv sebe i to nikome ne bih preporučio, već bih preporučio da nađu neki drugi put koji na kom mogu više da ostanu iskreni prema onome što jesu i onome kako mi se treba zvuče. Omiljeni nastupi svakako Berghain. S tim što ne mogu da se opredelim da li prvi put ili kad sam nastupao tamo ili sad ovog leta. Ovog leta kad sam nastupao tamo sam imao manje slobode, tako da kažem, jer sam imao jako dobar slot, ali slot sa nekom odgovornošću. Znači, morao sam da držim određenu energiju, nisam imao previše prostora da sad kao, sad ću da odem jako deep ili, kako da kažem, da šaram, što je inače prednost rada u Berghainu, jer su svima slotovi za DJing po 4 sata. Ali ovog puta, poslednje kad sam radio, je moj ćale bio tamo i imao je priliku da sa svojih 70 plus godina po prvi put u životu oseti ono što je podržavao decenijama kod mene, da oseti na mestu i u vreme kad treba to da oseti. Jer kao jedno je kad ti iz druge sobe slušaš neki ono du-du bas koji nije muzika, bas je ono taj kao kick je u suštini podloga za muziku koja treba se dešava iznad toga, a drugo je kad si
u sred histerije, u sred neke slobode koja tamo još uvek živi, koja je ta sloboda koju sam opisivao ranije da je kod nas bila mnogo osetnija, u sred ono function one sound sistema, u sred peak time slota, džuskao je jedno dva i nešto sata dok nije ono se umorio i došlo mu vreme da iskulira, ali jako se lepo proveo, jako puno meni dragih ljudi je bilo tamo. I tako ima još par nekih momenta, tipa da sam remiksovao nekoga koga slušam ono preko 8 godina i da je ta osoba bila tamo to da čuje. Tako da puno nekih lepih stvari, dok recimo prvi nastup je bio ono kao yes, konačno sam došao do Berghaina i naravno imao sam tremu, uvek skoro imam tremu kod nastupom, ali ovde je bila posebno jaka i dao sam sebi ono kao, ajde, prvih pola sata lagano, nemoj da žuriš, nemoj da trčiš pred rudu, daj sebi prostor da se zagreješ i onda imaš još 3,5 sata posle toga da kažeš svoje. I nekako jako puno kockica se sklopilo, jako sam ponosan na to kako je funkcionisalo taj set i na kraju kad se sve završilo, znači da jedno sat vremena sam samo bio onako, ne znam baš gde sam, jer DJing je ono, kao što rekao, prestaje tu mozak da radi i ti sad tu barataš nekim emocijama i nekim stvarima koje su neopipljive, ono što kažem, deliš sa nulom 4 sata i onda kad prestaneš malo, jedno vreme ti treba ono, da dođeš sebi, ali sveća se kad sam izlazio i kad sam išao kuću da onako sam imao jedan smiley na faci koji nisam baš mogao da skinem neko vreme. Tako da, to su neka dva nastupa koje mi jako puno znače. Ove sad prethodne jeseni sam prvi put imao nastupe po Aziji i bila je jako dobra žurka u Singapuru, jer bila je noć veštica i žurka se desila u muzeju pakla kineske mitologije, gde je taj muzej izgleda tako što na otvorenom je i postoji tako jedan putić i pored tog putića se nalaze veliki reljef i ono kao figure i neki narativ, ono kao različite krugovi pakla, pa sad tu se različite stvari dešavaju i onda u nekom trenutku se skrene u neku halu i u toj hali se desila žurka, tako da sam ambijent i kontekst cijela te priče je bilo u startu već fantastično, plus, kao što rekao, uvek DJing dijalog i ne mogu da puštam istu muziku u, ne znam, Trezoru, kao što mogu u Hangaru, kao što mogu u Denveru. Stvarno su različiti mentaliteti i ono što ljudi vole. U Singapuru sam se nekako osetio da ok, mogu šta hoću. I onda je bilo i Rob Zombija i baš onako jako puno nekih stvari koje možda ne bi mogle da prođu na puno mesta. Pa sad kao nešto može negde, nešto može negde drugde, ovde je moglo sve. Potpuno sloboda, fantastična ona komunikacija s publikom, u smislu sa njihove strane, jako su ono, davali feedback i džuskali. Baš je bila milina i jako sam uživao u tome. I sad, dolazi mi tu na pamet još puno nekih događaja, ali mislim da je ovo nekako sad trenutno, da li je najsvežije ili je jednostavno najiskrenije ova tri događaja koje sam pomenuo. Evo, ovo je sad jedna od tih ono kao priča, samo strpljenje. Ja sam krenuo da izdajem na Mordu i Mord je, kad je krenuo hype oko njega, imao toliko nekih ono žurki kao Mord Night-ov u Berghainu i ni na jednoj od tih žurki nisam radio. Jednostavno nisu me zvali na to i čak i kad me pogura neki agent ili nešto, Berghain je upozorio, ne zanima me. U međuvremenu sam promenila ekipa koja tamo radi, ja sam čak i prestao da uopšte razmišljam o tome i da očekujem. A u tom trenutku sam bio u jednoj agenciji gde je agentica koja je to sve držala i otišla na ono, porodila se, otišla na neki godišnji i mene preuzeo agent, jedan koji jednostavno nema veze sa onime što zapravo ja jesam. Ona je zastupala uglavnom ljudi koji puštaju samo IBM techno. To je ono kao bio jedan mali prozor revivala tog IBM zvuka iz 80-ih. Electronic Body Music, ono kao sve što zvuči kao Nice Rab ili Front 424 ili tako nešto. I u tom trenutku prolazila i ona je gurala taj neki zvuk gde ja, ok, pustit ću Nice Rab, ali
nisam samo taj zvuk. Tako da ja u suštini sa njom kao zastupnikom nisam imao nešto pretarano otvorenih vrata i u godinu dana gde se desio, ne znam, miks za Slam, koji ima, mislim sad nešto, tipa 20.000 preslušavanja, možda i više, desio se, ne znam, Split EP sa Rebekom, koja ima 200.000 followera i svega toga, feature, DJ Megu i tako dalje, ja nisam imao ništa gigova, jednostavno se ništa nije dešavalo, to je zapravo dešavalo se, ali dešavalo se nešto na osnovu toga što ja znam neke ljude, što sarađujem s nekim i onda ti ljudi su me nešto angažovali, a za to mi ne treba agencija niti agent. I jedini gig koji mi je taj agent obezbedio je, pošto je na rosteru bio Face Fatal, koji je relativno redovno radio na u Bergenu i mislim da je čak i izdao nešto na Ozbutu. I kao, e, hoćete i laga, i ja tako završio na line-upu. Tako da, bukvalno ono, strpljenje i ako treba se desiti, desit će se. I sad kad sam jednom radio tamo i kad sam ostavio neki utisak, imamo neki ono deal da relativno redovno tamo radim. Već imam dogovoreno ove godine opet da nastupam tamo. Bergen je stvarno posebno mesto koje, kako da kažem, za one koji ne znaju, koji su se sad tek, kako kažem, uključili u scenu, Bergen je proizvod opet tako hrabrosti nekih poklopljenih zvezdi i vrlo, vrlo mnogo truda i rada. Oni su ekipa koja je u trenutku kada su se dešavali neki shiftovi ono, u tome šta je scena, kako funkcioniše, šta su vrednosti, šta se vija, su u potpuno kontra otišli. Tipa, u tom periodu je Richie Hotin bio ono, naj hot. Oni su Richie Hotin izbacili iz kluba. jer se ponašao nekako, ne znam, zato što su oni hteli da se, ne znam kako, usprotive tome, ali jedno su bili ne zanima nas kosi, nama je bitno da je ovde mir i da se ljudi osjećaju komotno i izbacili su čoveka iz kluba. U trenutku kad su svi potkali svaki event, tad je krenuo taj moment sa ono kao kamerama na telefonima i pre toga svi koji su bili u fazonu ja hoću da odem za vikend i da se rašrafim tamo i da se ponaša kako mi se ponaša. Postoje ta jedna doza privatnosti i slobode u clubbingu, dolaskom kamera i telefona sa kamerama jako se stegla nekako situacija i mnogo manje ja i dan danas vidim te slobode na žurkama u odnosu na to šta je bilo. Ali tim videima i slikama sa žurke se prodaje sledeća žurka i onda su ljudi u tom nekom trenutku, pogotovo tu oko 2008. 9. 10. kad se desila svetska kriza pa je bilo malo para pa su svi bili očajni za time da dovuku ljude koji su imali nikad tanji novčanik. Svi su se upinjali što više da snime i da uhvate neke histerije i tako dalje, dok je Bergen bio u fazonu nema fotkanja. I bili su prvi veliki klub koji je bio u fazonu nema fotkanja. Mislim, u tom nekom periodu. Uložili su ozbiljne pare u sound system i koliko se ja čuo, oni su tek nešto, ono fazon 10 godina kasnije otplatili taj sound system. I to su odabrali neki zvuk koji je dobro funkcionisao sa muzikom koja se tamo puštala, Function One, znači na Function One najbolje funkcioniše zvuk koji nema previše elemenata, koji nije jako distorziran, agresivan i tako dalje. Gurali su techno u trenutku kad je minimal bio glavna stvar. Gurali su neki novi fazon techna koji nije bio safe, nije bio uspostavljen kao nešto što se prodaje, tako da su i tu rizikovali. I ono što je jako divno i na čemu sam im jako zahvalan, u trenutku kad su u tom nekom pokušaju da se proda što više karata i da se što više ljudi izvuku i dovedu u klub, trend je bio ono back to back to back. Svaki slot je back to back to back, što više DJ-eva da radi, da bi oni neke svoje ljude navukli, što neke pratioce, što prijatelje sa kojima oni blaje, i da bi se što više nakupio nakupilo ljudi na žurci, plus svaki taj back to back to back je bio ono slot od 1 sat, gde DJ niti ima prostora se izrazi, niti ima prostora da se tu ispriča neka priča, jednostavno onako jedan, ne znam, cirkus od potpuno promašenih nekih vrednosti. U tom trenutku je došao Bergen i rekao, svako ima slot od 4 sata.
i ti u tih 4 sata imaš toliko prostora da ispričaš neku priču, ako odeš deep ti imaš prostora da se vratiš u eksplozivno, ako ne postoji pritisak da bude stalno ekstaza i da bude konstantno peta, nešto čega ljudi jako brzo i jako lako googlaju i nemaju osjećaj da su proživeli nešto, nego ono kao vrate se kući umorni, ali iz pogrešnog razloga, ne, jer su se nađuskali, nego jer kao ne mogu više ovo. Tako da imali su jako puno hrabrosti i to je rezultiralo u tome da postanu legendarne te njihove klub nakta žurke, to što krene u subotu uveče i završi se u ponedeljak nekad, kad odu ljudi. Jako puno svega toga što su oni tada gurali se sada smatra normalnim i očekivanim u dosta velikih izvikanih poznatih klubova. I to što su napravili tada i ta hrabrost koju su imali je stvorila određenu moć koja tamo i dalje živi. I moći imaju različite oblike i različite karakteristike. Ova moć je moć i ljubavi i dobre muzike i ekstaze i privatnosti i nekih momenata koji su koji jako lako spadnu u onu kategoriju pamtiti za celog života. Tako da svakome ko nije bio u Bergenu preporučujem da ode tamo, iako mislim da sad neće doživjeti ono što je Bergen bio tipa 2012. gde je baš ta muzika koja je dizajnirana za taj sound system pravljena, ali dalje su energija, taj neki vibe osjećaj zajedništva koji tamo žive posebni i unikatni za to mesto. Onaj famozni red u Bergenu je proizvod pre svega pokušaja da se očuva to. Znači pokušaja da se odbije sa vrata svako ko izgleda kao da se ne uklapa u jednačinu koja je vrlo delikatna, koja tamo živi. I drago mi je što tako nešto postoji, iako sam ja recimo svaki put odbijen. Znači ja nijednom nisam ušao tamo da nisam bio u spisku ili da nisam radio. Svaki put sam me odbili, jednom sam čak čekao 3 puta za redom. Ono, kao radili su Karen Live i jako sam želao to da vidim tada, tipa 2012. I ponao sam Kindle i čitao sam knjigu ono, kao u redu. Stojim sat vremena, dođem na red i oni kažu nine. I ja kažem ok i vratim se na kraj. I tako još 2 puta i onda sam, ono, posle 3. puta sam ljubio, ok, najem, idem spavam. Ali, jako mi je drago što tako nešto postoji, svakome ko bi se na to nadovezao sa nekom kritikom o elitizmu, jedino što imam da poručim jeste da ima jako puno mesta gde svi mogu da odu i gde je ono što ljudima kojima ne treba ta delikatna atmosfera koja se tamo oseti kao što nekima poput nas to treba. Ima puno tih mesta i jednostavno jako sam zahvalan tome što imaju i dalje volje i energije da čuvaju nešto ovako i da postoji mesto koje je dizajnirano vrlo specifično i nije ono, nije McDonald's klub. Opet, topla preporuka svakome ko iole misli da bi se tamo pronašao i da bi se lepo proveo. Jako lako. Kako ostati zdrav u industriji? Pa, u suštini, ja mogu ono nešto iz svog iskustva, iz svog ugla da kažem i mislim da eventualno ima smisla da podelim nešto iz perspektive koja bi mogla pomogla nekome koji isto želi da radi u ovoj industriji. Postoje dve stvari glavne na koje bih ono kao stavio akcenat. Prva je neko mentalno zdravlje koje proizilazi iz toga što možda clubbing nije sve. Kao što rekoh već ranije, ume da bude onako dosta neopraštajuć ovaj posao i jako puno da se nailazi na blokade i na ne i na slične stvari. Meni recimo jako pomaže trening, video igrice, neko jasno odvajanje posla i udaljavanje od ovoga i druženje sa ljudima koji možda nisu toliko duboko u sceni, gde imam jednu zdravu dozu, kako da kažem, uvida i aktivnosti i uvida u nešto što nema dodirnih tačaka sa clubbingom.
Pa sad šta će to biti za vas, to je na vama, šta vam se sviđa. Ja koji nisam sportista i nisam neki fan sporta sam eto našao ironično u treningu neki mir, ali neko bi možda u nečem drugom se pronašao. A drugi savjet koji bih vam mogao dati pogotovo za Srbiju i za regiju, kod nas i na profesionalnom nivou ne postoji jasna distinkcija između šta je drugarstvo, a šta je posao, a pogotovo u klabingu gde svi kao idemo zajedno na žurku i svi idemo kao zajedno se provodimo, i onda je ta linija jako mutna šta je provod i šta je zezanje, a šta je posao i šta je nešto čega treba platiti račune i živjeti i tako dalje. Jako je bitno da se u nekom trenutku, ne nužno u startu, ali u nekom trenutku da postavite jasne granice koje vam omogućavaju da tražite ono što vam treba. Bilo da je to da kažete ne i da to bude prihvaćeno kao ne, bilo da je to da tražite neke uslove za rad. Ja sam recimo imao jako dugo problema s time da kažem ali treba mi 4 playera. Jer kao mogu preživjeti na nečem drugom, ili treba mi baš ovaj mikser, jer mogu preživjeti na nečem drugom, ali sve se svodi na to na kraju da li će publika dobiti maksimum od mene i da li će to veče biti neko veče koje će se sećati, da li će se dobro provesti ili će dobiti pa može ovo. Tako da kod nas je to jako, jako, jako ono, labavo definisano šta je profesionalno, šta je igranje i zezanje i volio bih da ima više toga i da ljudi više rade na tome i da je mnogo lakše reći ne ili se jednostavno ne složiti sa nekim ko ili jednostavno reći ovo meni nije zezanje, jer je bitno to što za smanjenje stresa, što za neko samopoštovanje, što za komunikaciju pre svega među ljudima, jer treba držati zdrave odnose i postaviti vrlo jasne očekivanja i drugima i sebi da bismo mogli što duže da sa tim ljudima sa kojima radimo sarađujemo, da ti odnosi budu što čistiji i da budu što zdraviji, da bismo što duže radili ovo što volimo svi zajedno, jer zajedno ipak smo jači i to možda bude bolje. To je nešto što se tiče ovoga kao sa profesionalnog nekog nivoa. Već sam pomenuo ranije kako ostati zdrav kao posetilac, mislim da nam fali obrazovanja o opijatima. Ne pričam nužno, kako da kažem, ja nisam, ne konzumiram stvari i neću nikoga ohrabrivati da pokušava ono da uživa u ilegalnim supstancama, ali ono što je fakat jeste da su one tu, da su sastavni deo naše muzičke scene, kao i svake druge muzičke scene, samo se igrom slučaja o našoj nekako najviše priča da je to fakat tako. I voleo bih da vidim mnogo više nekog obrazovanja koje dolazi pre svega od promotera, a zatim i od samih nekih klabera koji su tu svakodnevno o tome šta su potencijalni problemi, šta su potencijalne opasnosti, kako izaći na kraj sa nekim slučajima da imamo što manje situacija iznošenja nekog sa žurke ili situacija da se dan posle žurke nešto desi, bilo da je raskid ili nešto gore od toga, ali mislim da svakako informisanost može samo da pomogne, ne može da škodi i treba biti pažljiv i neću da kažem odgovorno se zabavljati, jer te dve stvari ne mogu da često ne mogu da postoje u istom prostoru, ali znati kako izaći na kraj sa potencijalnim problemima ako se desi. I sa svim tim rečeno, treba ipak se najviše fokusirati na pozitivne strane i na zabavu i podsjećati sebe da, kako da kažem, ja sad već dovoljno dugo sam na sceni da imam često one momente ali je prije bilo bolje. Nešto je bilo bolje, sad je nešto drugo bolje, treba se podsjećati šta imamo i biti zahvalan na tome što imamo, a imamo jako puno lepog toga i pred nama još jako puno lepog toga, tako da treba što manje prostor ostaviti tim nekim šta bi bilo kad bi bilo i što više se fokusirati na ovo što već imamo, a kida.
Pa u suštini, ja planiram da nastavim da radim produkciju, planiram da nastavim da se bavim DJingom. Malo konkretnije, ove godine sam zacrtao sebi da se malo više fokusiram na učenje sprava, malo više da se igram sa muzičkom teorijom, možda da probam da naučim još neki program za produkciju. Nekako imam osjećaj da da sam stigao do neke tačke gde se osjećam udobno, a ne volim pre... Mazohistički ne volim predugo da ostanem u nekom prostoru gde se osjećam udobno, mislim što se tiče produkcije. Tako da sad gledam kako da, da sebe izazovem, da nešto novo naučim i da eventualno menjam malo stvari i da nešto novo ubacim u jednačinu. Mnogo više želim ove godine da sarađujem sa ljudima iz istog razloga. Svaki put kad sam s nekim sarađivao sam onako malo to više zapne nego kad sam sam, ali u suštini svaki put nađem neki izazov posle kog sam, makar se osjećam bogatijim za neku novu perspektivu i neko novo iskustvo. To je to. Igrice, muzika, društvo, familija i nadam se što više gigova i što više nekih lepih memorija ove godine. Nešto čime sam aktivnije krenuo se bavim za vreme korone, ali zapravo se bavim od samog početka svoje karijere. Kad sam još davnih dana, od 2000-ih sam pravio radionice i na nekom manjem nivou i na nekom gradskom nivou. Krenuo sam relativno aktivno da se bavim edukacijom, gde ću ili držati radionice o DJingu ili držati kao neke privatne jedan-na-jedan sesije koje se tiču muzičke produkcije i ko želi i DJingom, da se bavi. Tako da to je isto nešto na čemu mi raste fokus. Mislim da bi trebao ove godine dva masterclassa da izbacim, jedan za CDJ, drugo za Home of Sound. Tako da to je isto jedna stvar koja mi je uvek bila bitna. Pre svega zato što su meni drugi pomagali, neko ko ima uspešnu karijeru i mogu misliti koliko su zatrpani poslom i svim i svačim. Skoro uvek su mi ljudi odgovarali na mailove i davali savete i očekujem, to se osjećam da dugujem to donekle, a želim od toga da razvijam i neku profesicu. Tako da, sve u svemu, puno muzike, puno novog znanja, kako za mene, tako i za druge. I opet, nadam se, na kraju ultimativno puno provoda i žurki i ritmulja na nastupima i novih traka neizdatih u setovima i vrištanja i pesnice u vazduhu. Fingers crossed! Hvala Grotu na poseti, hvala na vremenu. Pre svega hvala Grotu, kao i mnogim drugim portalima kod nas koji tako sa vrlo minimalno resursa u odnosu na to koliko je potrebno za jedan portal koji pokriva medije, se iz godine u godinu trude i napinju da naprave jedan most između publike i kluba. Tako da, pre svega, zahvalan sam što postojite, a još sam sad sretniji što sam u ovom nekom formatu prisutan na vašem portalu i hvala svima koji su ovo sve saslušali i hvala svima koji dolaze na žurku, plaćaju karte, podržavaju čitavu ovu scenu da postoje, tako da i portali, i mi producenti, i mi DJ-evi možemo da nastavimo da radimo ono što volimo. Pozdrav!